Kokriću, bilo je kad je trebalo agresivno, borbeno, zdravlje je uvek neugodan rival i kad se trening utakmice igraju, ali ono što je važno, pobedili ste ne zbog pobede, već zbog toga da ste pokazali da ekipa raste i da se iz meča u meč sve bolje i bolje. Pa dobro, po mom mišljenju rezultat kao rezultat nije merilo ničega, mislim da smo mi porasli kroz igru, tako kroz brojeve i tako dalje, to je stvar koja treba dođe tek kasnije, ali mislim da je energija bila na višem nivou, da smo bolje igrali odbranu, da smo bolje trčali, što nas je kočilo u Nišu, mi smo bili malo, da kažem, zabrinuti posle Niša, jer to nije izgledalo baš onako kako mi trebali da izgledamo, ali mislim da će do početka lige i kroz ligu, kako vreme bude prolazilo, biti sve bolje i bolje. Rezultat nije bitan, ali je bitan zbog atmosfere, zbog energije. Marko je poslednja 2-3 minuta puštio ove mlađe da igraju. Bilo bi sigurno preko 15 razlike. Ovo govorim zbog toga što je sa zdravljem uvek bilo teško. Slažem se. Ovo je jedan kriterijum koji je za mene jako bitan. Zdravlje, napredak, Aleksinac, to su uvek bile žestoke utakmice. Slažem se. Pobjeda nam je bila potrebna u svakom slučaju. Mi smo imamo dva teška poraza protiv Napretka iz Aleksinca. Međutim, oni su jako respektabilan tim. Mi smo to videli kroz ove dve utakmice. I treba nam jedna utakmica sa ekipom iz naše lige. Mislim, da. Treba nam jedna ekipa iz naše lige koju ćemo da pobedimo, zato što mi sem Napretka nismo igrali ni sa kim iz B ligi. Igrali smo u Plovdivu, igrali smo sa nekim srpsko-ligašima, tako da trebala nam jedna utakmica protiv protivnika koji ćemo igrati ove godine. Tako da. Trebalo vam je, dobili ste je i pobedili. Čekamo sutra finale, ma ko bio, bit će to još interesantnije, ja se nadam. Čestitam. Daćemo sve od sebe. Hvala.